Kako već, ima pirinač, ima. Ima kupus, ima. Aj, smisli, stoji, šta možemo da radimo? Ja imam brašno. Sa brašno? Ulja. Brašno, jaje, salama. Imamo šest jaja. Aj, spravite i meni neki veliki. Imamo šest jaja. Da imamo postrenje. Znaš što, jaja, imamo krompir, šargarepu, luk, pet. Kupus, pirinač. Sve nešto onako, nje. Nje. Nešto što može da se spoji s ovim. Sve nje. Šta ti imaš da se spoji, majko? Uzmi bre čoveče, slušaj, daćemo ti hleb, uzmi tu salamu, malo ovo, ono. A imam ja i kobasice. Ali. Ili jaja, napraviš jaja. Kako si kobasica? Jako puno. Koliko? Jedno šest. Kako je kobasičarka? Pakovanje. Šest pakovanje. Po četiri? Dva, bilo po tri, ali nije bilo istih tih. Po pet unutra. U kurve, ludilo, svađe, psovke, ovo. Šta ti je ovo? Šta gore? Šta problem? Šta problem? Ma neš ti, ni otići odavde, ništa ugaziti, ništa. Gazio se već 30 puta, pa se nisu ugasio. Sam iz